Pripadnici uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova tokom cele godine sprovode akcije kontrole saobraćaja na putevima Srbije. U cilju što bolje bezbednosti, saobraćajna policija svakodnevno svim raspoloživim uređajima meri prosečnu brzinu kretanja vozila. U jednoj takvoj redovnoj akciji pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova vozilom bez obeleže policije, takozvanim presretačem, tokom ove nedelje zaustavili su vozilo Porsche Cayenne koje se na teritoriju iz Sombora kretalo brzinom od čak 198,6 km na čas na državnom putu gde je ograničenje brzine 80 km na čas. Neodgovorni bahati vozač isključen je iz saobraćaja i protiv njega je podneta prekršajna prijava zbog nasilničke vožnje. Pripadnici uprave saobraćajne policije koji kontrolišu saobraćaj presretačima od početka godine otkrili su oko 27.000 prekršaja, što je za trećinu više u odnosu na prošlu godinu. Saobraćajna policija u ovoj godini zabeležila je preko 46.000 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, pri čemu je više od 9.000 lica isključeno iz saobraćaja i zadržano na trežnjenju jer su upravljali u stanju teške, veoma teške ili potpune alkoholisanosti. Preko 2700 lica isključeno je iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Imajući u vidu da prestoje dani vikenda kada se češće konzumiraju alkoholna pića, saobraćajna policija apeluje na vozače da pokažu odgovornost i da ne planiraju upravljanje vozilom ukoliko je izvesno da će konzumirati alkohol. Bezbednost u saobraćaju cilj je i zadatak Ministarstva unutrašnjih poslova. Vaša bezbednost je naš prioritet, navode upravi saobraćajne policije, MUP-a Srbije i pozivaju građane da se pridržavaju svih pravila i saveta i da budu oprezni, savesni i odgovorni u saobraćaju.